emisije u toku nego i kada su reklame, definitivno nema mira. Mislim da ti je to u karakteru. Sada me pitao da... Izvini, Ivana, samo da vidim gde je. E, vidite, ova gospođa ne spava večeras, tako da ja mislim da je Sale uspao u svojoj nameri. Da, mislim da je Sale razbudio u stvari. Sale, ti si zaslužan za ovo. Da. E, drago mi je što ne drebiš. Sale, jel si ti zadužen za to što gospođa nije mogla oko da sklopi večeras? Naravno. Mislim da ova gospođa je najaktuelniji gospođa na Instagramu, ne znam da li je ona svesna toga. Pa nije, ona spava, nije videla klipove. Svaki put zaspe, ali evo baš večeras je budna. Moram vas zapravo za ovu gospođu. Gledaj, klizeće sobe kao pačke. Sale, kako će biti tvojoj ženi budući kada ne može neko zaspe pored tebe ni minuta? Može li tebe pitao? Nemoj mene, molim te, ona ti je žena. Ne može da se odluči, Ivana. Vidiš večeras, čas gleda tamo, čas vam, pa zaljubljen tamo, pa vam, pa ne može da se odluči. Pa zato što ti je žena. Pa ja to kažem, ali ti si mi top. Nemoj, molim te. Pravi Sale harem. Majke, tako, Ivana mi se baš sviđa. Dobro. Dobro, ništa, Marijana, sad traži razvod pre. E, možete vas ovdje suzmeti u zadruzi pa da ja uđem kao učesnik pa da napravimo neki kolaps. Može, ali delimo posle na kvit. Naravno. Da, da se talimo uopće. Ili će onda ode na jedan doručak i 5000 evra da ode na doručak. Moguće. I nama da preposti i prstom i dalje. Ja tebi krivim u papučama. Ti si meni tako ukusna da sam ima dalje. U papučama? Da. Sale me upravo odao zato što se ja inače krećem u ovom studiju. Da, u papučama, da ne mučim noge. Tako ukusno. Dobro, okej. Okej, idemo dalje. 067-7333, malo smo se našali ili što, da ne, nadam se da smo nasmejali i vas, ali ajde, sada da odgovaramo na ozbiljna pitanja. Da se nadam da volite. I da poželim dobroveče kome. Halo, halo, dobroveče. Samo smanjite to na televizoru, molim vas, što pre. Što pre, čujem da odzvanjamo u pozadini. Okej, sir, ne mogu da kažem da ozvanjate u pozdini. Halo, gospođo. Ili gospodine. Tu ste, kako glasi vaše ime? Dobrodošli. Svaki dan čas. Biljana. Biljana. Mirjana, izvolite. Odakle da zovete? Iz Beograda, jel tako? Iz Beograda, da. Izvolite, Mirjana, slušamo vas. Samo da vas najpre sve pozdravim. Hvala. Pozdrav. Stvarno je sve na visokom nivou, ali najpre hoću da vam kažem jednu stvar. Mića je izneo neistinu. Najpre ovu. Dalila je došla svojim kolima, videli smo to na Instagramu, a Luka je došao u pauzi kad je bilo ono prikazano u vezi Željka i Jovane. Dobro, mislio je verovatno na to, Mića, pretpostavljam. Ja gledam non stop, verujte da sam pratila 24 sata. Tako da to tačno znam. Druga stvar, Mića je najpre rekao da će mi doći nepozvan, pa je posle toga Dalila poslala poruku, pozivnicu, pardon. Da, pričali smo o tome, da, veliki deo večeri. Da, ali ja ga demantujem, razumete? Pa nismo ni mi drugi budale. Da ne vidimo šta se radi i o čemu se radi. Dalila i Marijana su prijateljice već duže vremena u samoj zadruzi i posle toga. Prema tome, svaka čast i jednoj i drugoj. Hvala, gospođo. Eto. I stvarno ne mogu, još jednu stvar ne mogu da shvatim, zašto su, upotrebit ću jedan ružan izraz, osrvili se na tu Dalilu. Ni jedno pitanje gledalaca, ni jedno veče za ovih skoro dva meseca nije prošlo da se ona nije uzimala usta i kad je tu i kad nije tu. Što znači, ona im je trn u oku, što kaže naš narod. I mnogo mi je žao što je to tako. Ona ničiji brak nije razorila nego svoj. I ne može da se poredi ni sa jednim prethodnim dešavanjima u zadruzi.
Hvala na komentarima, gospođo. Imate pitanje nešto vezano za učešće Marijane Zonjić, njeni odnosi, savjetovi? Marijanu pohvaljujem i zahvaljujem se što je uz Dalilu. Hvala. A ona treba da vodi računa o sebi, da ne dozvoli Krletu da iznosi takve gluposti. Onog trenutka kada ga je odbila, on je počeo da priča svašta o njoj. Hvala, gospođo, i uvek ću tu biti za Dalilu. Tako da mi nismo bez oči i bez ušiju. Hvala vam, gospođo. A Sale Luks je luks na svoj način. Živa duša. Eto, sve najbolje želim svima, ali stvarno ne mogu da shvatim zašto su se toliko ostrvili na Dalilu. Eto, pozdrav veliki iz Beograda od jedne gledateljke koja gleda 24 sata. I hvala vam najlepše na tome, gospođo Mirjana. Veliki pozdrav za vas, nazad, da ostanite uz nas do samog kraja. Prijatno. Prijatno. Neko kudi, neko vas pohvali, prosto to je reality. Da. Da. Zato je to toliko i interesantno i ceo reality uvek nikad nije bio, da kažem, narod samo za jedno ili jedno. Pa bilo bi čudno da nas vole svi. Naravno. Kažu i da ne treba. I ne treba. Generalno u životu. Onda nešto bi valjalo. Da, onda znači da nešto radiš pogrešno. Šalim se. Ja se ne šalim. 067-7300, uključit ćemo nekoga od vas. Aha, pre toga predlažem da odemo u Zadrugu 5, tačnije ne možemo da odemo, možemo da se vratimo vremenski malo nazad i da se podsjetimo kako je to izgledalo kad se Sale Luks svađa i to sa Dalilinim bivšim mužem Dejanom Dragojevićem. Jedan sukob, Sale Luks vs. Dejan Dragojević. Idemo da se setimo kako se to izgledalo i vraćamo se da komentarišemo sa Saletom.